Zoran Kesić, a ovo je emisija koja je pokušala da pomogne bivšem predsjedniku Tomislavu Nikoliću da utvrdi zašto mu nije stigla pozivnica za 9. rođendan SNS-a. Pozivnica za event jeste stigla, ali Toma je stariji čovjek. Dok je on pozvao telefonom Facebook, pa dok se setio koja mu je šifra, čekaj, bila mi je žuti ljudi 1, 2, 3, pa ono posle Dragica promenila u Kiss Putin 9, a sad je valjda jebaću ti mater Jana donja crta replici. I kad se na kraju ulogovao, evo pozivnica, ali u onom prokletom Explore feedu, ko će to pronaći? Dobrodošli u 24 minuta. Svake godine i ovog 21. oktobra širom planete obeležen je rođendan Srpske napredne stranke. Ovo je njihov 9. rođendan i postavlja se pitanje šta im pokloniti. Mislim, šta pokloniti nekom naprednom debelom detetu koje već ima sve? Knjiga je, recimo, lep poklon, ali sve od Šešelja već imaju. Čak i smežurano kengura, da. Da li igraču neku, ali već su dobili one aviončiće od Rusa. Doduše, nikako da isklope, a možda i baterije fale. Možda neke kućice, one male na sklapanje, kako se zove, Lego uđerice, da. Ali i to, da im kupiš, oni to preko noći poruše, nije to za njih. Jedino šta nemaju je natalnu kartu. Dođe, evo je. Koji datum? 21. oktobar. 21. oktobar, vaga. U podznaku Vojvodlija. A promenili su podznak. Moj pamet, pamet. Vaga je Beograd na vodeni znak. U ljubavi najbolje se slaže bukvalno sa svima, kogod oće, od Šredera preko Rističevića do Haradinaja, može čak i sa Veljom. Evo ga. Zdravlje, sistematski pregled biračkog tela svakih 6 mjeseci, najviše godinu dana. Otporni na većinu bolesti, izuzev na američki grip N1. Posao biće, za sve u ovom znaku. To je takozvano natalno zapošljavanje. Vi iz ostalih znakova, više sreće u sljedećem izlačenju. Da ne kažem izborima. E, da vidimo kuće. U prvoj kući im je mali, druga kuća mali, treća kuća mali. U četvrtoj kući zanimljivo je Vulin. A ne, ali to je tetkina kuća u Kanadi. Peta kuća opet mali, ima tu još 20-ak kuća. Samo ne vidim Tomu ni u jednoj kući. A ružno vreme, ne vjerujem da je u vikendici. Ljudi, gdje je Toma? Na proslavu 9-godišnjice Srpske napredne stranke stiglo je nekoliko hiljada građana iz cijele Srbije. Priliku za to nisu propustili ni mnogi ministri iz vlade, kao i ličnosti iz javnog života. Međutim, upadljivo je bilo da proslavi nije prisustvovao osnivač i prvi predsjednik stranke Tomislav Nikolić. Znam, svi ste sada pomislili, Toma nije došao jer su se naprednjaci ogrešili o njega, odbacili ga kao staru iznošenu čarapu, zgazili ga kao da je list na vetru, a on naivan, mislio je da ga vole i da im je preko potreban. Ali polako, ne srljajte ko Bugari na novogodišnju rasvetu. Možda uopšte nije to. Otkud mi znamo da Nikolić nije, recimo, kasno krenuo i zaglavio se čovjeku namo na slavi? Tomo Fazonu, kolega, i vi kopate, ako treba pomoć, dajte da ubrzamo malo. Ne bavim se politikom, niti ću. Podržavam Srpsku naprednu stranku i imam dobru saradnju sa Aleksandrom Vučićem. Pojavit ću se na svakom važnom skupu stranke na koji me budu pozvali. Poručio je Nikolić odgovarajući na pitanja zašto u subotu nije prisustvovao proslavi 9-godišnjice osnivanja SNS-a na stadionu Tašmajdan. Na koji me budu pozvali, dakle nisu ga ni pozvali. A lepo je Nikolić govorio, poraslo dete, osamostalilo se. I to toliko se dete osamostalilo da evo danas ne želi ništa da ima sa svojim tvorcem. Naša emisija, teško mi je to da izgovorim, ali u ovom trenutku slično razmišlja kao Srpska napredna stranka. Vreme je da se otarasimo tome i nastavimo dalje. Slavljenik, daj ga vamo da mu izvučem uši. Ne bi, Martinoviću, vama su već dovoljno izvučeni. Sve to na vašoj televiziji nisu mogli da čuju, a i mene su slabo mogli da čuju. Više su čuli gospodina Dačića, pošto vam je valjda to odgovaralo, jer vam se moj govor nije svideo. Žao mi je što se američkoj televiziji nijedan moj govor nije dopao. Ja mislim da je bio ozbiljan, mislim da je bio odgovoran, mislim da je govorio o tome u kom smeru treba da ide Srbija u budućnosti, a možda vam se zato nije ni dopalo. Čekaj, ne valja, mora nešto još tužnije. Pa zamislite da ste vi slavljenik.
vaš rođendan. Svi došli zbog vas, a svu slavu pokupio neki mali debeli koji priča viceve i peva. Hajde da čujemo šta je to toliko zabavno da se mi smejemo. Sramota, bre. Vi se zovete naprednjaci. Ako postoje naprednjaci, ovi drugi su valjda nazadnjaci. Šta god to značilo. I... nazadnjaci. Pa šta njemu padne na pamet? Jeste lud. U ostalom, ko je pozvaniji da priča o nazadnjacima od Dačića, koji je godinama bio sa njima u klubu, jel? Ivica Dačić, čovek kome nije gadno da bude i na zadnjak i na prednjak. Ne pravi pitanje, samo da je tu negde pri vrhu. Može i kad ima. Lepo nas nasmeja. Jao, slavljenik. Evo, i mi odjednom u emisiji imamo mnogo više Dačića. Sram nas bilo, ipak svesni greške ispravljamo. I evo, pažljivo slušamo slavljenikov spektakularan govor. Izvolite. Pobeđujte, ali radite. Menjajte se. Učite kao da i dalje gubite. Ne postaje se velik ni iz čega, ali se još manje ostaje velik ako se samo od veličine živi. Ne zaboravite to. Da, pratim. Pobeđujete, radite, ne postaje se veliki ako ste mali i ne gubite vreme nikad. Dodajte toj veličini svakog dana novi trud, novi rad, novu kaplju znoja i novu promenu, novi nauk i ona će živeti. Oduzmite joj bilo šta. Od toga umreće toliko brzo da nećete jako dugo shvatiti ni šta vam se desilo. Molim. Tek, daj bre ljudi, pa što me budite kad je još uvek mrak? Jao, nisu valjda još uvek restrikcije. Molim. Da, nisam spavao, samo sam dodavao toj veličini svakog dana kaplje znoja, novi trud, novi nauk i ona će živeti. Ko je ona? Dobro, verovatno je problem u meni što mi se od ovoga prispava, jer da Vučićevi govori nisu hit, pa ne bi onoliki narod i desetine autobusa spontano hrlilo iz čitave Srbije na taš. Bukvalno se tražio autobus više. Pa čak 5000 fanova motivacionih govora o kapljama znoja ostalo je van stadiona. Blago njima. Samo da proverimo da li smo uspeli da ispunimo kvotu pominjanja Vučića. Šta, fali 7 sekundi? Okej. Vučić. Evo, taman imate za sledeću onu izložbu da ne morate sami da seckate jedna fina komadina Vučića. Toliko o tome... Srećom, prelazimo na neke lepršavije teme. Marko... O, ne. Marko Đurić. Kandidati Srpske liste pobedili su u svih 10 opština sa srpskom većinom na lokalnim izborima na Kosovu i Metohiji. Podaci su Centralne izborne komisije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da su Srbi glasanjem na lokalnim izborima na Kosovu i Metohiji pokazali da umeju da prepoznaju rad i ko vodi brigu o zaštiti njihovih interesa. Konačno vreme za slavlje! Konačno neka pobeda Srba na Kosovu! Naš narod dole uspeo je da ubedljivo, kao što vidimo, sa 10-0 pobedi naš narod dole, ali organizovano neke druge stranke. Mada, čim taj naš narod nije na srpskoj listi, kao naš narod, da li je to uopšte naš narod? U svakom slučaju, zna se šta sad mora da usledi. Motivacioni govor predsjednika Vučića, kaplja znoja, kosovska fonovarijanta. Halo, predsjedniče, dobroveče, da li se čujemo? Čuješ li me, Marko? Čujem. Čuju i ovde naša braća i prijatelji i novinari i gradonačelnik Goran Rakić i svi. Hoću da vas pozdravim sve. Da vam čestitam na ogromnom uspehu. Da kažem da je naš narod na Kosovu i Metohiji još jedan put pokazao da ume da se bori i za svoj opstanak, ali i za svoju zemlju Srbiju. Želim vam mnogo uspeha, želim našem narodu na Kosovu i Metohiji da dugo opstaje, da živi sve bolje. Živela Srbija i sve najbolje vama još jedan put i Kosovo i Metohija u sastavu Republike Srbije. Živeo predsedniče! Živela Srbija! Živela Srbija! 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 Aco Srbine! Aco Srbine! Aco Srbine! Aco Srbine!
Mrtva trka! Mrtva trka, šta je spontanije u ovoj sceni? Da li poziv predsjednika ili reakcija mase? Kad kaže mase, mislim Marka Đurića. Inače, ne znam da li ste pratili, nedavno je počela nova sezona TŠZP-a. Tvoj šlicht zvuči poznato. Ubedljivi pobednik prve epizode, Marko Đurić i Aco Srbine. Očigledno prisustvujemo epskoj transformaciji nekada povučenog, odmerenog, zlijezdici bi rekli dosadnog Marka Đurića, u pravu političku zveru. Ovo je najveća transformacija još od kada je malena Hannah Montana porasla u provokativnu Miley Cyrus i zajahala kuglu. Halo, predsjedniče. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard before. Ohrabren pobedom od 10-0 na Kosovu, Đurić je svoj novi imidž alfa mužjaka odlučio da potvrdi i u Beogradu. Opozicija opet kuka i opet izgleda da ništa nije razumela. Nisu razumeli da to što su deceniju i po u Srbiji sprovodili katastrofalnu politiku, sprovodili ekonomsku politiku koja je bezmalo ekonomski atentat na Srbiju i da im se danas, nakon svega toga, nakon što su oni postali neizmjerno bogatiji, politika svodi na priču o pišanju po grobu predsjednika Republike najgorim uvredama na račun onih koji ne misle kao oni. Bravo, Đuriću, bravo, Đuriću. Konačno neko jasno i glasno da kaže ono što svi znaju. Jedini program opozicije je to piš po grob. Nazovimo ga PPG. Ko šta radi, opozicioni lideri isključivo pričaju o urinokulturi. Pa koji je to nivo, molim vas? Za Uroša Predića, za Nadeždu Petrović ne znate, a za PPG znate? Sram vas, bre, bilo. Nije nas mrzelo, pozvali smo YouTube, povadili sve opozicione izjave o tome i evo, uveriti se i sami. Da li je Vučić živ? Jeste. Dakle, da biste pišali, da izvinete na izrazu, po njegovom grobu, morate prvo da ga ubijete. Dakle, to je direktan poziv na ubijstvo predsjednika Republike. Da li je to onaj čovjek koji hvali i ističe ljude koji uriniraju po grobovima predaka predsjednika Aleksandra Vučića? Skandalozno, Saša Janković podržao pišanje po grobu predsjednika Aleksandra Vučića. Oni misle da je njihov posao da psuju i da mokre po tuđim grobovima i to je to. Ja se izvinjam, ko radi taj greši, režija, znate već šta ću vam po grobovima. Prostite, molim vas, jer ovako sada izgleda kao da isključivo vlast non stop pominje to PPG. Što je suludo. Hvala Bogu da ja imam ličnu arhivu svih opozicionih pominjanja PPG-a i evo ga, ukupno pominjanja nula, ali aha, vidi ga, tvitova u kojima se pominje PPG, čak jedan. Pa čekaj, što je onda taj PPG toliko bitan da ga non stop... Ej, pa vidite šta je. Sjećate se onoga, ako je jedino što opozicija ume da mi skandira Vučiću pederu, nemam problem sa tim. To je tako 2015-2016. To je ostalo u eri Gangnam Style-a. Ali Srbija ide dalje. Mi danas, mi živimo u novim Despacito vremenima. Zastarelo i prevaziđeno Vučiću pederu zamenilo je sveže, moderno, da kažem fluidno, pišaću vam po grobovima. Nova multipraktik mantra vlasti za svaku priliku i za svaki javni nastup. Inače, to na Twitteru nije napisao nikakav lider opozicije, već glumac. A to famozno PPG je inače, ako je to uopšte bitno u cijeloj priči, njegova reakcija na vest da niko neće odgovarati za smrt jednog dečaka. Naravno, živimo dinamično, u sve bržim, boljim, jačim vremenima. Ponekad se prosto nema vremena za te nebitne detalje, ali ipak vi, lenštine, sa vašim pivima i vašim kapućinima, vi koji od manjka rada imate viška vremena za detalje i koji pamtite. Svaki put kada u budućnosti budete čuli PPG, zapamtite i koga izgovara, setite se na što se to originalno odnosilo, pa sami zaključite po čijem to zapravo G oni tako besramno pe. Hvala. Postoje ljudi koji imaju svakojake fetiše koji nikom živom nisu jasni. Kako recimo objasniti nečiju potrebu da ispipava sve hlebove u prodavnici? Molim vas, pogledajte, vidite ovo. Ko će ovo poslije da jede?
Ili ovi, recimo, što kradu ženski veš sa štrikova. Oblače ga, gledaju se ogledalu, uživaju vešofili. Međutim, to nije ništa kakvih sve čudaka ima. Neko voli, verovali ili ne, malo mi je teško da o tome i govorim, i sklonite decu od televizora. Neko voli skupštinske prenose. Znam, zastrašujuće. Šta, i vi to radite? Ok, nisam jedini. E, kako vam se svidalo ono sa Majom Gojković u Rudniku? Stvarno me iznerviraju. Uvredama. A da sprovodim poslovnik, najteži posao sam valjda dobila u državi i posle rada u Rudniku. Ona radi u Rudniku i život joj nije lak. Ona ne voli opoziciju, ona voli naprednjak. Posao Maje Gojković je zaista skoro isti kao rudarski. Rudari se spuštaju u jamu, poslanici se spuštaju u skupštinski restoran. Jedni i drugi se pitaju da li će živi izaći. Mislim, ovi u restoranu ako se prejedu. A jeftino, pa kako da se ne odvališ? Rudari kopaju rudu, poslanici kopaju po prljavom vešu jedni i drugih. Ipak postoji jedna razlika. Rudari se posle posla satima ribaju, ne bi li se oprali. A ovi skupštine, koliko god da se ribaju, nema šanse da se operu. Evo samo malog dela teških izazova koji svakodnevno stoje pred rudarkom Gojković. Rad skupštine često je prekidan zbog verbalnih obračuna poslanika. Nismo ništa ukrali. Ja ne mogu da kupim stan u Beogradu na vodi. Marijan Rističević ne može da kupi. Dragan Šutanovac može da kupi stan u Beogradu na vodi. Balša Božović, koji kuka za decom koja nemaju za kifle. On i njegov otac mogu da kupe obe zgrade u Beogradu na vodi. Moja porodica nema stan. Za razliku od gospodina Martinovića ili braće Vučić. Poslaniče, izričem vam opomenu zato što stvarno ovo nema smisla. Nema smisla. Pa stvarno nema smisla. Zamislite da satima, kad god tokom zasjedanja neko od opozicije drži reč, ti moraš da budeš koncentrisan, fokusiran, sve vreme u pripravnosti u ovom položaju iznad tastera. Bla, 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 nepravilnosti, bla, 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 cenzura, bla, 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 Hercegovačka, bla, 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 tetka, bla, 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 braća Vučić, eto ga. Ste videli? Maja mora pažljivo da prati sva ta bulažnjenja opozicije kako bi, poput šahiste, predvidela, naslutila, što se kaže, imala preskordiciju pominjanja te tabu braće i brzo reagovala. Koliko puta se, recimo, desilo da neko kaže braća, Maja stisne, a ono ispadne citat iz braće Karamazov. Ili predlog da braća Teofilovići pevaju za Novu godinu. Znači, stiskala bez veze. Jednom je neko čak pomenuo i braću Trifunoviće, što nije baš prijatno čuti, ali opet nije za taster. Sjećam se, to je zanimljiva priča jedne situacije, Maja izašla na kratko do toaleta. Neki žuti poslanik, jel, drži banku, a ona još na vratima WC-a čuje ovaj izgovara slovo B. Kreće da trči. Žuti poslanik izgovara R, znači B. Maja razvaljuje vrata skupštinske sale, uleće mozak i radi 200 na sat. Misli se, br, ako nije nešto prema putri, žuti izgovara bra. Maja poput Španovićeve skače ka tasteru. Žuti izgovara braća Vuči. Eto ti ga, majci, nećeš ga. Nećeš, nema. Čak i ovaj posao ima svojih lepih trenutaka, recimo kad govori Martinović. Mi koji smo kupili diplome, koji smo falsifikovali doktorate, koji ne pripadamo ovoj građanskoj eliti koji pripada Balša Božović, imamo za predsednika stranke čoveka koji je, evo ovo je dakle kopija indeksa. Hvala, poslaniče. Hvala, hvala, to ćemo dalje od diskusiti. Dakle, Majin posao je i teži od rudarskog. Osim što mora da se bori protiv opozicije, ona mora da se bori i protiv sebe. Mora da obuzda svoj poriv da čuje šta Martinović ima da kaže, a sigurno je nešto strava, i da mu oduzme reč kad mu istekne vreme. U ovom konkretnom slučaju potpuno opravdano, jer čak i za Skupštinu bi bilo malo previše da sad slušamo nečije ocene sa fakulteta od pre 30 godina. Na šta bi to ličilo? A fotokopirao sam i indeks predsednika naše stranke i predsednika Republike Aleksandra Vučića. Završio je pravni fakultet u Beogradu sa prosečnom ocenom 9,44. Iz
iz uvoda u pravo dobio je... Vidite kako su nervozni. Vidite kako su nervozni, ne znam šta im je. Iz uvoda u pravo dobio je 10, iz opšte sociologije dobio je 10, iz ustavnog prava dobio je 10, iz političke ekonomije kod gospodina Labusa, dakle, kod nekoga ko je bio njegov politički protivnik i politički neistomišljenik, gospodin Aleksandar Vučić, taj neuki, neobrazovani, dobio je 10. Kod gospođe Vesne Rakić Vodinelić, ako se ne varam, uvažene predstavnice partije Zorana Živkovića. Vreme, hvala vam. Nastaviću, gospođo. Dosta deset. Nastaviću, hvala vam. Hvala vam. E, prijatelji Šlihta, čini mi se da se Marku Đuriću klima prva pozicija na tabeli. Tvoj Šliht zvuči poznato. A, pardon, upravo mi javljaju da je gospodin Đurić ispred Pravnog fakulteta i da pokreće skandiranje A, co, studente, generacije, A. Šta je čudno? Šta je čudno u ovom izlaganju Martinovića? Dobro, sve je čudno, ali šta je najčudnije? Kako je došao do fotokopije Vučićevog indeksa? E, izvinite, predsjedniče, da li ima šanse da mi nešto pozmejte za sutra? E, Aleksandre, ti znaš, ako ti trebaju pare, ja para nemam. Ušteđevinu nemam, moji roditelji sve manje i manje imaju. Njima sam najviše i smanjio, moj brat, gde mi je taster? Ne trebaju mi pare, predsjedniče. A opet, ako ti trebaju kola, ti znaš da ja imam neku staru Škodu. Pa i šta će ti kola, nema gde ni da se vozi, ovi ludaci iskopaše ceo grad. Ne, predsjedniče, ne trebaju mi kola. Ako ti treba negde da prespavaš, ti znaš da ja živim u garsonjeri. Nije zgodno. Ne, predsjedniče, treba mi indeks. Sendvič, pa zar ti nisi još onoma da vam zovo te početne pozicije? Ne, predsjedniče, vaš indeks, da ga fotokopiram i da pročitam pred poslanicima vaše ocene sa fakulteta. A, to? Okej. Ekskluzivno! Ekskluzivno smo došli u posjed Martinovićevog indeksa i evo samo nekih od njegovih ocena. Osnove šlihtarstva 10, uvod u poltronizam 10, kolokvijum iz uvlačenja položen, prisutan na svim vežbama iz dodvoravanja, diplomirao na temu tranzicija političkog magarca u šefa poslaničke grupe. Dame i gospodo, naš analitičar večeras, da proverimo samo da li je na vezi. Alo, gospodine Buniću, alo. Da li se čujemo? Vanja? Alo, Zorane, gde si? Alo, Požega, Zorane. Čujem vas, Vanja, a čuju vas i naša braća, i publika, i njuzovci, i gradonačelnik, otkud on je, ovde u studiju. E, Zorane, ja sam teo da pozdravim prvo sve gledalce ispred malih ekrana, gledalce koji su ovde u studiju tvome, jeli, da pohvalim tvoju zaista izvanrednu emisiju večeras. Ali to se nešto pita lično. A što ti pričamo telefonom kad sam ja ovde pored tebe? A tu si? Pa da. Ma nema veze. Vanja Srbine! Vanja Srbine! Dakle, gospodine Vanja Bulić! Vanja, dobroveče, Ćao. Kako je tebi delovao ovaj iskreni i spontani poklič Marka Đurića, a co Srbine, i može li da se primi u narodu kao ono nekadašnje Slobo Srbine? A pa ovako, prvo treba znati da je to izrečeno. Dobro. Izrečeno je na svetoj srpskoj zemlji da ne sme da se laže. Dobro. To je, znači ti moraš da govoriš ono, moraš da iskažeš patriotizam do daske i da govoriš istinu. A kad se već spomenuo Slobu, treba se vratiti u ono vreme da se zna da i on je lagao u to vreme i oni koji se njemu obraćali. Tako je. Bilo je Slobo Srbine i ono on njima rekao, vas niko ne smije da bije. Eto. I kako se, šta je bilo? Istina Srbina. Istina, tako je. I šta ćeš čovek i on je samo u stvari, to je povratak u bolju prošlost. Ako se slučajno u narodu, a narod znamo kakav je izbirljiv, ne primi ovo skandiranje Aco Srbine, šta bi još moglo predsjedniku da se viče, a da nije ono? Ono? Da. Pa ovako, može mnogo zavisi, prvo on je predsjednik svih nas. Dakle, predsjednik je svih nacija. Znači, Mađar ima pravo da kaže Aco Mađaru, Aco Mađaru, je li tako? Onda to ima pravo da kaže Hrvat
koji je građanin Srbije, Aco Hrvat, u Bujanovcu, ne, to ne bi mogli, dobro. Onda, ali sad mogu i ovi ljudi raznih zanimanja da ga dobro poistovete. Recimo, grober bi mogli da kažu Aco, a ne mogu, on je Delija. Ali onda oni mogu da kažu, mi smo Acini, Aca je naš. Može, da. Pa da, malo zvučnije. E, recimo, ljudi, siguran sam da su ljudi u zatvorima dosta glasali za njega. I tamo se glasa, ne znam da se znam. Da. Onda oni mogli da viču, bez uvrede, Aco, Robio, Aco, jel oni svaki drugi neko njih. Ja sam da poznao jednog Aco, Robio. Ali mislim da bi sve trebali saslušati žene. Dobro. Ja sam bio sajam turizma i kad se pojavio Aleksandar Vučić, ovo je zaista istina. Tri žene su bile pored mene, rekla je, jedna rekla, ali je sladak i mnogo je lep. Znači, to bi moglo da kaže Aco reformo, ali da misli na reformu tortu. A, kao sladak, kao da. Dobro, Aco penzio, Aco penzio, to je dobro. A najlepše, mislim, kad bi mu dame tepale Aco, Maco, to bi se pitali. Lepo, emotivno. Dobro. Deveti rođendan Srpske napredne stranke, proslavljen je Natašu. Svako ko je neko i nešto bio je tamo, svako ko je Toma Nikolić nije bio tamo. A jedan je Toma. Pa gde nestade Toma, ko u crnu zemlju da je propao? Znaš šta, ono, poraslo dete, sam si rekao, znaš kako ti ide. Znaš kako je, treba pustiti dete zaista da prohoda, da samo kreću, on to pustio i doveo ih je do stadiona, prvo su bili mali stadiončići, tako je, do velikog stadiona su samo veliki koncert ili tako. Ali treba razmišljati i ovako, da je Milan Krkobabić, dalje šef pošte, on bi brzo utvrdio da li je zaista ta poziv došao kod njega. Tako je, da. Naravno. Ali ovako, ne znam, onda moguće da je Dragica sa računima, ako je to i došlo, da je sa računima stavila negde drugo, onda treće, zna se da je Toma, nije baš bio na svim predavanjima. Zna se, da. Možda nije bio na tom, on informatika postoji tamo, možda nije umeo da otvori mail. Nije mogu da dobije telefonom. Da, ili nije mogao da otvori mail i tako je to ostalo. Mada, znaš kako je, a možda je imao pametnije posle. Moguće da je to. Da, recimo, u njegovom slučaju pametnije posle su pečenje rakije. I to je jako lepo. Sad u lepoj Bajčetini. Naravno. Otićemo do njega tamo. Jedva čekam. Da. Dačić je razgalio publiku šalama tipa naprednjaci i nazadnjaci. A, jo, to je ozbiljna, to je ozbiljna priča. Vučić je svojim motivacijenim govorom motivisao publiku na miran san. Koji bi ti, Vanja, dao savjet političarima kako da unaprede svoje nastupe pred masom, a za početak kako da ih ne uspavaju? Prvo, naprednjaci i nazadnjaci, to je jako bitno. Treba malo se vratiti unazad. Kad je ono bilo oko parade ponosa, da li ćemo imati, nećemo, to je gurala Evropa, je li tako? I tako smo mi, rečeno je da ćemo ići napred, nema napred bez nazad, je li tako? Naravno. Dobro. E sad vidiš to, naprednjaci i nazadnjaci može drugačije da se shvati. A kod nas, pošto je između 3-5% uvek nazadnjaka, je li, u populaciji, znači da i među naprednjacima imaš nazadnjaka. I sad je teško, ko je tu naprednjak, ko je nazadnjak. Ali ja se ne bi tome smeo. To je ozbiljna priča, vrlo ozbiljna. E sad, za ove nastupe. Lepo je bilo da predsjednik uvijek neko iznervira na početku, onda bi on podigao glas i onda ne bi mogli ljudi ko ti malo predstavlja. Ono je bilo neprijatno ovaj stvar. A druga stvar, kad bi nastupali, recimo, u helankama. To bi držalo pažnju, definitivno. Zamisli kakav bi sjajan, uvijek kaže se sjajan par za neko, kakav bi sjajan nepar bili Vučić i Dačić pored drugih. Nemoj se bez obraza. Ja sam bio prvo nastavnik novinarstva o Dačiću. Stvarno nema smisla tako da priča čovjek. On je izvaredan. E sad zamisli stvarno neki šareni helanka. Pa ko bi zastupao? Ti ne bi zastupao sigurno. Nema šanse. Ma da, naravno. Ja bi tražio još. Pa ti bi tražio. I zamisli aplauz koji bi pratio njihove govore. Tu nema sna, nema nikom. Zaista nema spavanja. Dakle, to je jedan od načina. Ja apelujem na političara, ako šuju ove mude reči Vanje Bulića, sljedeći miting Helanke. Helanke, da. A gore, pa dobro, ima raznih stvari. Ma gore ne mora ništa. Dobro. Da li si ti možda jedan od onih ljudi sa čudnim, bizarnim sklonostima koji prate skupštinska zasedanja i šta te tu privlači? Ja sam počeo prvo kao novinar to da radi. I onda sam shvatio, vidio sam da mi se vrti u glavi. Onda su počeli, počeli su prenosi oni televizijski, onda sam vidio da sam stvarno zapao u krizu. I ja sam čika psihi lepo, kao svaki normalni Amerikanac. I ovdje od meni kaže da je to stvarno možda bude opasno, da su to možda neka nasljeđa iz detinjstva i one skupštine koje su nekada bile. I on mi lepo objasni da se to ljudi igraju u stvari za pare. Da je to isto kao u crtanom filmu gde lete glave, ruke, ali tu nije ništa u stvari. Pa evo recimo sad što smo imali pre neki dan ovu igru, fantastično recimo, pozove na tuče i onda izađu u hodnik, jel tako? On jedan, oni sami, njih dvojica. I na kraju kaže im lepo, ja neću se bijem, on je radikal, ja sam intelektualac. Ti su koji kažeš, plavuš, ti si plavuš, a ja ne volim burek. To je ta logika otprilike.
I onda ja sad predlažem nekoliko stvari šta bi moglo da se osvrži Skupština. Prvo, da se isključi ton kad gledaš, da isključi ljudima ton. I onda recimo da puštaju kad je Martinović, da mu puštaju ono što govori recimo Živković. I onda bi mi shvatili, ili recimo kad govori Šešelj, isključen je ton, da puste nešto što govori recimo opet negde, recimo Šutanovac. I na kraju bi mi svi shvatili da su oni isti. Kao što su i mi svi isti, jer smo ih birali. A i treća stvar, bilo bi mnogo lepo da se to titluje ispod. Dakle, dok neko priča, ti ga titluješ, opet nekim govorim od pre dve ili tri godine, pošto je isto. Apsolutno isto. I onda recimo, fantastično su to doprinosi. I da se pušta u kasnim erotskom terminu. U erotskom terminu. Znaš zašto? Ljudi se pale, ti imaš apsolutno pravo. Pa ja se palim prvi. Pa znam da se pališ. Recimo, u pornićima svi gledaju, daj meni malo, molim te, daj mi. Što si žena, daj mi malo. Da ti kažem, stvarno dobro mi reši. Ne, zadrži ti, ja ću uvjeti ovo, ja ću ovo. A znaš u čemu? Ja bi ranije lemo. Ja imam troje dece. Pazi, znaš te, pornice gledaju da je vide da li će se završiti brakom. Da. A ovo gledaju da vidite da li će se na kraju zaista pobijeti ili se neće pobijeti. Eto, to ti je cela priča. Maja Gojković uporedila je, možda zadržiš klemu, uporedila je vođenje Skupštine sa radom u rudniku. Pomisliš li ti nekad, Vanja, koliko smo mi zapravo srećni što ne radimo te ekstremno teške poslove poput rudarstva? Kako kažeš, to je posao devet kora, tako kažeš. Jest, jest. Ja sam čuo da je Maja preuzela bitne korake da stvarno ljudima i pokaže da to rudnik. Prvo, naručili su karbitne lampe one, znaš što nose ove rudare. Naučili su one, zamisli, Maju sa karbitnom lampom kad se pojavi sa naočajima rudarskim i šlemom. I svi će dobiti po malog miša. Znaš da rudari nose miša? A zašto nose miša? Pa miša, zato što miša oseti one gasove, znaš, koji su ove... Koji ispuštaju rudari. Ne ispuštaju rudari, nego to je metil, onaj blesavi gas zbog koja eksplodira. A ovaj mišić bi u Skupštini mogao da ostaje razne gasove, isparenja i druge stvari. I tada bi mi stvarno bili, ubedio bi nas da je stvarno Skupština... A gde bi Maja stavila mišiće? Pa u džepić. Ne, ja mislim da bi stoji ispred nje, onda kad neko ovaj... Pazi, to je bilo lepo, znaš, umjesto onoga samo... Zve, on čiju! To njemu, da što te poneš. E, dakle, zamislite da je ovo mišić. Mišić. Evo ga, vi mišić. Nijedan miš nije povređen tokom snimanja ove emisije. Aleksandar Martinović čitao je javno u Skupštini ocene iz indeksa predsjednika Vučića. Šta je još osim ovoga u interesu javnosti da što pre hitno sazna, a vezano za predsjednika? Komu se sve upisao u leksikon, kojim je omiljeni cvet? Šta bi mi morali da znamo? Pa ovako. Prvo, malo je to neprijetno kada doktor nauka pominjenac kako je neko imao ocene dok je bio sudan pred 30 godina. Bilo bi lepše da je rekao, evo, kad imamo ovako fantastične ocene, ja nisam imao takve ocene, ja sam doktor nauka. Zašto gospodin nije isto ko ja danas doktor nauka? Ali dobro, to ćemo ostaviti nekom drugom. Ali bilo bi lepo, kad je već rekao, neko sa desetka, mi moramo da znamo kako on došao u tih desetki, ili tako? Dakle, ti imaš razvoj ličnosti, kao u mojim biserima neka. Dakle, pelene, pa kad je prestao da radi ono u pelenama, neke stvari. Kažu psiholozi, to je jako bitno, da li to prestaneš u 8 meseci, 12 meseci, 13 meseci, onda prvi poljubac, pa tako dalje. I jako je bitno na period koji se poklapa u životu, on je bio navijač. Jeste. Jeste. I treba da znamo da li je nosio duge cevi ili kratke cevi, ili on išao u inostranstvo s ovim. To je da li je nosio dugu motku ili kratku motku. Šta je uzvikivao tada? Kako se pripremao? Dakle, kako je odvojao vreme za ispite da bi otišao da pratio razne druge utakmice? I jako bi bilo, pošto on se vreme pominjao, a to Balša nema. Znaš gde bi ga najviše uhvatio? Da donese kižicu radikalsku svoju i Acijom i kaže, ajde sad ti pokazi Balšu tvoju. Nema, bato, na to bi govorio. I, na primjer, da li je skupljio salvete ili sličice futbolera. Vanja, toliko si bio dobar da možeš da zdržiš hleb, a kao bonus i gaće. E, hvala ti veliko. Dami gospode, Vanja Bulić! A drugi sve je kod Vanja. Ima i knjige. Potražite i knjige Vanje Bulića. Evo su, Viza za nebo i Šmekerke. Još jedan aplauz za ovog gospodina, molim vas. U nastavku emisije gledat ćete, nije bitno šta ćete gledati, ali je bitno šta ćete uraditi, tačnije šta svi možemo da uradimo odmah sad. Dragi prijatelji, imamo samo nekoliko minuta da postavimo novi rekord. Prošli put smo za malo pokvarili UNICEF brojem poslatih poruka. Ali ja verujem da ovoga puta možemo i brže i jače i znate već ono. Pošaljite SMS 100 ili SMS 200, što znači 100 ili 200 dinara, na broj 9656. UNICEF odmah odgovara, tu mu je već telefon u ruci, ko Đuriću.
i pitaće vas jel dajete jednokratno ili vam je okej da vam svakog meseca skidamo 100 ili 200 kinti za decu. Moj odgovor je redovni donator, redovni donator. E sad, vi po savesti, brate, po mogućnostima. Poljubite vaše klince kod kuće. Drago mi je da su lepi, pametni i zdravi. A ovo je za mnoge njihove vršnjake. Imate pozdrave od UNICEF-a. Šalji SMS. Vreme sad. Emisije navikli ste da obično imamo neke malo opuštenije teme. Ovoga puta ne da nije opušteno, već naprotiv steže. Bukvalno davi. Ne, nije Vučićev motivacioni govor. Davi Obradović, davljen je Atlagić, opominje Gojković. Molim poslanika Boška Obradovića da fizički ne unjetava poslanika. Molim se. Poslaniče, imate opomenu zato što ste pokušali da kravatom zadavite poslanika. Sram vas bilo. Sram vas bilo. Poslaniče, sedite i smirite se. Ako vam nije dobro, pomoći ćemo vam. Sedite. Prvo ih je ugnjetavao kamenom sa Kosova, a onda je prešao na davljanje kravatom. Možete da bežite, ali gde bežite, jer spasa vam nema. Poslanik SNS-a Atlagić kao nevina žrtva razjarenog dverljanina. Maja Gojković ulozi psihijatra koji želi da pomogne davitelju. I čačanski udav Boško Obradović u epizodi Davitelj protiv Atlagića, tajvanska kravata. Svaki dobar horor i ovaj ima nastavak. Maja, koja je u početku iskreno želela da pomogne Bošku, jer stručna pomoć mu je očigledno neophodna, nakon brutalnog davljenja Atlagića počinje da strepi iza sebe. Boško kreće ka njoj. Ustremi se. Maja u paničnom strahu poviče: molim Boška Obradovića da me ne prilazi. I tu je kraj epizode. Takozvani cliffhanger. Tu je... Ja sam videla i na snimku se vidi u direktnom prenosu: molim Boška Obradovića da mi ne prilazi. Kako davi poslanika Srpske napredne stranke kravatom? Ovo je skandal. Srećom, imamo i sinopsis treće epizode. Đorđe Vukadinović spokojno nešto priča i ne studi da mu se iza leđa prikrada čačanski udav sa masivno 20 kg teškom betonskom pločom na kojoj nešto piše. Maja Gojković u slučaju opasnosti pritiska taster, ali taster ovde ne pomaže, obre teško. Boškov natpis strave ulazi u kadar iza Vukadinovića. Boško zamanjuje i svom snagom udara Vukadinovića u glavu. Nova srpska politička misao se u momentu zablentavi i ostaje bez svesti. A Maja izriče još jednu opomenu krvoloku. Nije nikada ovde usvojen zapravo briselski sporazum, nego je usvojen izveštaj o pregovorima, pa je tu unutar toga izveštaj vlade o pregovorima, pa je unutar toga... Poslaniče Obradoviću, imate još jednu opomenu, zato što udarate plakatom Đorđa Vukadinovića u glavu. Da. Da. Sram vas bilo, znači vi ste isključeni iz daljeg rada sednice. Davili ste danas poslanika, vikali ovde, pravili haos, a sada vređate dostojanstvo našeg parlamenta. Vukadinović, međutim, ima tvrdu glavu. Brzo se oporavlja i odlučuje da nastavi izlaganje. Vukadinović kaže: elem... Elem. Zašto, zbog čega? Što ne kažete građanima zbog čega? A pokazali se. Poštovani poslanici, čekajte. Ovim smo završili današnji rad. Samo momenat. Bravo, vlado, ministri, braći. Današnji rad. Jako mi je žao zbog većine poslanika koji su ozbiljno pristupili ovom poslu. Ali nesretni Vukadinović ostaje kolateralna šteta ispravne odluke Maje Gojković da prekine ovaj pakao i spase šta se spasti može. Vidimo se na sledećoj sednici i ne zaboravite. Možete da bežite, ali gde bežite, jer spasa vam nema. Dame i gospodo,
dame i gospodo, bilo je ovo sve za večeras. Ne zaboravite da s vremena na vreme jasno i glasno kažete onima do kojima vam je stalo koliko su vam bitni i koliko ih volite. Ne stidite se i baš vas briga ako ispadnete smešni u društvu. Ljubav nije da se krije. Šoljo, Srbine! Šoljo, Srbine! Šoljo, Srbine!